Šumadinac, ovde je Gvozden. Pozdrav od Igor Mitrovića Bize. Brate, nemoj da mi gumiš mafiju kad si pesak. Znači, nemoj da se nam upiraš mnogo. Šumadinac, kuća stara. Majku ti jebem. Zajeb poremećen. Ja ga uvek zajebavam za te obrve. Divan je dečko, ceni me pošto on i sam prokomentarisao jedan. Ajde, šuti malo. Ko je sledeći? Dedar, donesi onu vodu ovde. Dobar venac domaća. Mnogo kiselije. Sa donje pipe. Kao konopac ti dođe.